Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović obišao je radove na rekonstrukciji nadvožnjaka u Mladenovcu. Reč je o nadvožnjaku koji povezuje ulicu Kralja Petra u centru Mladenovca sa putem ka Topoli. Momirović je podsjetio da je 2009. na ovoj deonici presvučen asfalt i dodao da je tada propuštena prilika da se most u potpunosti rekonstruiše. Konačno sam zadovoljan kako ide rekonstrukcija mosta u Mladenovcu. Ovaj most je davno trebao da bude rekonstruisan. Poslednji put je propuštena prilika 2009. kada je samo presvučen asfalt. Ovakvi mostovi ne mogu samo da se šminkaju. Ne može rekonstrukcija da se improvizuje. Znate, mi trenutno gradimo i projektujemo preko 1000 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Ali ako ne izgradimo ovake projekte, obilaznice oko gradova, mostove koji spajaju mesta u okviru gradova, ako ne izgradimo put u Pranjanima i veliki broj lokalnih puteva, nećemo ispuniti naš cilj. Koristim priliku da se u ime građana opštine Mladenovac zahvalim gospodinu ministru Momiroviću na današnjoj poseti, gospodinu Zoranu Stojisavljeviću, takođe zameniku direktora Puteva Srbije, što smo došli da obiđemo radove i uverili smo se da radovi idu dobro, da se kvalitetno radi, baš onako kako smo na početku ovih radova i obećali građanima Mladenovca, znači da ćemo se truditi da se ovo odradi za, ako bude i za sledećih 50 godina, znači kvalitetno, ozbiljno. Zahvaljujem se i izvođaču radova firmi Štrabag na velikoj posvećenosti. Očekujemo da u toku nekoliko nedelja, znači ovaj nadvožnjak se pusti u saobraćaj, a iskreno bit ćemo u kontaktu sa gospodinom ministrom, pratit ćemo i dalje radove, trudit ćemo se da zbog građana opštine Mladenovac dovedemo ovo do kraja kako smo i obećali. Momirović se zahvalio radnicima Puteva Srbije i Štrabaga, jer će, kako je rekao, zahvaljujući saradnji ministarstva sa te dve firme, radovi na rekonstrukciji u Mladenovcu biti privedeni kraju. A mi očekujemo da u oktobru pustimo most u saobraćaj, onda očekujemo da izvršimo zaista temeljnu rekonstrukciju, kako ne bismo morali da budemo u ovakvoj situaciji u narednih 3 do 4 decenije. Ja nisam sklon improvizaciji. Ne želim samo da nalijemo asfalt i da kažemo kupili smo nekoliko godina. Mi nismo administracija koja ostavlja probleme za buduće generacije. Tako da, ne mogu sada vam kažem da li će to biti 1. oktobra, 5. oktobra ili 15. oktobra, ali mislim da to nije ni važno. Važno je da damo sve od sebe, da ovaj most temeljno rekonstruišemo, da građani Mladenovca koji svaki dan prolaze ovuda to vide, da vide naš trud i da kad se sve završi, da rezultati budu očigledni. I još jednom apelujem i molim građane Mladenovca da imaju razumevanje, nadam se da sada vide da se jako ozbiljno rade most, da se radi na ovoj rekonstrukciji, brzo ćemo ovo završiti, brzo ćemo uraditi još neke stvari u Mladenovcu. Mislimo o svim projektima, mi zaista dajemo sve od sebe da izgradimo ono što je propušteno u prethodnih 40, a možda i 50 godina. Ovaj most će vrlo brzo zasijati i svi ljudi, ne samo u Mladenovcu, nego u svim mestima i u Beogradu će biti ponosni na njega. Ovaj most je kapija Šumadije. Dužina nadvožnjaka je 215 metara, od toga je sama rekonstrukcija dužine 50 metara, a pristupne saobraćajnice sa obe strane su dužine 165 metara.